I dobar dan ljudi, evo nas ponovo u Minecraft Pocket Edition preživljavanje. Kao što se svi sjećamo, u prošloj epizodi smo ovdje sagledali staklo. Tako da ćemo u ovoj, išli smo malo i u rudnik. Ali nešto se mislija, vidite, ova kuća nam je mnogo mala, tako da ćemo u narednih nekoliko epizoda, da skupimo drva za novu kuću. Ja, ljudi se nerviraju, ali ja ne. Naredne 2-3 epizode ćemo ovom verovatno graditi ovu novu i veliku kuću. Posle ovog serijala preživljavanja, znači isto ćemo raditi u Minecraft Pocket Edition, ali ćemo raditi serijal o izgradnji nekog grada na Super Ravno u Creative. Taj serijal će da ima verovatno više od 50 epizoda, zato će onako grad sigurno biti veliki. U zadnjoj, kad budem snimao zadnju epizodu serijala preživljavanje, vi mi recite samo kako bih mogu da nazovem taj grad, ono, vuk, im da gubi. Bolje da ga ne diram. U zadnjoj epizodi serijala Minecraft preživljavanje, samo da napišete dole u komentarima kako da nazovemo grad koji ćemo praviti. Zadnja epizoda će biti možda vrlo uskoro, čim nađemo Diamond, Gold i Lapis Lazuli, čim nađemo, znači, te 3 rude, odmah je gotovo. Znači, bit će gotovo sa... ja ću uglavnom da najavim kad će biti posljednja Minecraft sezona preživljavanja. Sad ljudi, ubit ćemo ovu svinju, možda treba za hranu. Ljudi, 3 šnicle. Dobro, to ćemo da čuvamo. Ja, vidi ga što je sladak. Vidi ga. Ljudi, ja mislim da nam treba još dosta drveta. Tako da ćemo, da vidim, imamo kamenu sekiru, pa ćemo, graditi. Treba će nam dosta ovog drveta za kuću. Sad ljudi, ja sam mislio da kuća bude negde onda, otprilike tamo. Normalno tamo u ostrvu gore. Ali ono što će biti problem jeste da ću graditi i most, verovatno. Čim završimo tu kuću, gradit ćemo i most do tamo. Biće malo dugo, ali nema veze, ono... Već se kaže... to je džukac. Dobro se kaže, ako bez muke nema nauki, treba će nam verovatno dosta vremena i za most i za kuću, ali pogotovo za most. Sad, kad završim kuću, mislim, vidjet ću, kad skupimo dovoljno drveta, ispitat ćemo ovo ovdje ostrvo, ovo i ovo, da vidimo gdje je najbolje mjesto za kuću. Tako da vidjet ćemo uglavnom gdje je dovoljno ravno za kuću da se napravi. Vjerojatno ćemo ovdje od ovog ovdje ostrva do ovog, možda i ono. Uglavnom ćemo napraviti mostove do svih ovih ostrva. Vjerojatno ćemo malo da
razvijamo ovo. Sagradit ćemo veoma mnogo kuće i pretvorit ćemo ovo možda čak u neko mini seoce na ostrvcima. Vjerojatno će na svakom ostrvu da bude po jedna kuća. I eto ljudi, od ovoga ćemo još malo da napravimo. Treba će nam i ovoga ljudi. Već imamo mnogo. Ljudi, vidim da pada mrak, a ja ne vidim dim je kuća, ali mislim da je tamo negdje. Je ovdje negdje na ovom ostrvcu. Samo što ljudi imat ćemo velike probleme, sad će pasti mrak, pa se baš ništa neće vidjeti. Brzo moramo reagirati, tako da... Idemo brzo na kući, vidimo tamo nekaj svetli. Ljudi, vidimo već prvo stvorenje, ja mislim nisam dobro vidio, ali to je zombi onak. Ljudi, dobro ušli u kuću. Sad ćemo ovo malo staviti u čestu, što ne treba. Mač ćemo naravno staviti. Mada da bi bio na prvom mjestu. Ja više onda mi stoji odmah pri ruci. Ugalj nam verovatno više neće trebati. Ovako. U stvari ovo ćemo da ostavimo malo. 3. To je baš 3. Evo 21 blok bit će nam korisni. Uzet ćemo ove štapove, ćemo uzeti da ispečemo ove šnicle. Ako nam za jedno treba 2. Ljudi, treba će nam 4 štapića da bismo stavili ove šnice da se peku. I samo da stavimo štapiće. Ovo ide isto. Vrata mi treba dole da stavimo. Sad ću malo lići da spavamo, ljudi. I ljudi, čuju se zombi kako gore. Ljudi, možda... Idemo da ubijemo onog skeletona. Fuck, nemoj umrit. Fuck. Mogli bismo njega dobiti koske. Uj, dobili smo, ali ništa baš toliko. Ljudi, našli smo dosta drveta.
Ljudi... Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!